Neko mi kuca na vrata. To je Squid Game čuvar, šta? Seo, znam da si kod kuće, došao sam po tebe. Da pobegnem. Što se dešava? Meni je pravi Squid Game čuvar ušao u kuću, ja sam mislio da je ovo sve izmišljeno. Ja moram nekako da pobegnem odavde pod hitno. Mislim da ih je više, on nije sam došao ovamo. Ovo je sve bila jako loša ideja, ali izgleda da sad mi je potvrđeno da je ovo sve stvarno. Meni je pravi čuvar došao u kuću, on gleda u moj frižider. Šta on radi tamo? Neke pokvarene paprike. Fuj, ovaj frižider smrdi. Moj frižider ne smrdi. Laže, ali šta on radi u mojoj kući? Ja ne želim da idem u pravi Squid Game, pa to je jako opasno. Moram nekako da ga nasamarim. Od ovog traženja se baš ide u WC. Ljudi, on je ispred mene. Wow, šta je ovo? Ovaj dečko stvarno ima svašta u WC-u. Čoveče, kako danas izgleda lepo. Ljudi, slušajte, moram da ga napadnem s leđa, to je jedini način. Napašću ga. Čarina! Ruke vis! Ne, čekaj, molim te, čekaj sekund, molim te, nemoj tu pušku. Ideš sa mnom u Squid Game! Čekaj, dobro, čekaj, smiri se sekund, samo jedno pitanje da ti postavim. Ko je? Šta je ono tamo? Ne! Mislim da on nije jedini, moram nekoga ga sakrim i da brzo pobegnem odavde. Moja kuća više nije bezbedna. Kada sam čuo više čuvara, čekaj sekund. Zvonko! Zvonko! Gdje si Zvonko? Zato se ne vidio sa walkie-talkie. Aj, po youtubere svaki put kad ide mora da bude neka zavrzlama. Jaj, došao sam iz Kine, pa da te koliko je to dug put, ja moram nešto napraviti da jedem. Ostavit ću ovaj kofer upravo ovdje. Da je vreme da napravim nešto da jedem, da vidimo šta on ima. Zašto mi svi ovi čuvari otvaraju frižider, nije mi jasno. Ali ljudi, ovdje nisam bezbedan, moram da nađem bolju poziciju. Kada krene da pravi neku hranu, onda ću ga napasti. Čekaj da vidim, jel imam nešto što mogu da iskoristim? Čekaj sekund, ovo je perfektno. Koristit ću ovaj mač koji sam dobio u prethodnom klipu da ga napadnem. Okej, ali imam samo jednu šansu. Squid Game čuvaru, evo ti! Čekaj, Čarina! Šta? Ej, skloni se. Evo viršlo, ćeš me pustiti da završim. Ti jedeš sirovu viršlu. Se! Ej, ne, moja viršla, pa potrošio si viršlu. Ej, šta ti hoćeš od mene? Zašto ste vi došli u moju kuću? Ništa, ti nam trebaš nam za Squid Game. Došli smo ovdje, ovom spravicom. Ću da te testiram, da vidim kako ćeš da radiš u pravom Squid Game-u. Da me testiraš? Koliko vas je uopšte došlo ovdje? Reci mi odmah. Ne sam da ti kažem, to je tajna. Nas trojica smo došli. Trojica? Ljudi, ja sam jednog već pobedio. Okej, znači ima još jedan. Zašto si ti doneo ovdje da me testiraš? Šta to treba da znači? Mi smo došli da te vodimo u Squid Game-a, ja sam došao da te testiram, da vidim kako ćeš proći u pravom Squid Game-u. Igrićemo jednu igru. Izvini, ali moram sad da te eliminišem. Šta se desilo? Nemoj ti da se dereš na mene, vidiš da jedem ovu viršlu. Ljudi, ja ne ukram moju viršlu i stavim ovu glupost. Aj, kako si dosadan, ajde. Šta ti hoćeš od mene? Pa ti znaš koliko sam dug put prevadio da bi došao do tebe, YouTuberu. Slušaj me, Xeoni, da bismo tebe našli na YouTubeu. Vidjeli smo da ti mnogo voliš da snimaš klipove Squid Game-u, zar ne? Alik je jako strašan zapravo, pogotovo kad sedne pored mene. A što moraš da mi se približavaš, skloni se bara malo. Moram da bi me bolje čuo. Slušaj, Dobro. Došao sam po tebe i ti ćeš sada da odeš sa mnom jer si pozvan u Squid Game. Čekaj, to je zapravo, ja sam mislio da to sve neka fora, čak i ona kutija koju sam dobio, mislim da to sve nekako izmišljotina. Da, pa naravno to nije fora. Čekaj, nemoj se derati. Squid Game je prava igra. Dobro. Nikada reći da je to fora. Dobro, neću, čekaj, molim te, smiri se. Ovo sam pripremio danas za tebe. Šta je ovo, kakav je ovo kofer smrti, bukvalno, šta je ovo? U tom koferu se nalazi test koji ću te testirati da vidim da li si spreman za Squid Game. I ako uspeš, odvešćemo te na pravi Squid Game, ako ne uspeš, onda će se desiti nešto užasno. Nešto užasno, molim? Da. Čekaj sekund, znači moje opcije su da mi se desi nešto užasno ili ako uspem ovu igru, druga opcija mi je odem u najopasniju igru na celom svetu. Tako je, ne možeš da biraš. Ajde sada, prelazimo na test. Crveno i zeleno svetlo. Da li ti možda poznata ta igra? O ne, nećemo valjda igrati crveno svetlo, zeleno svetlo. Da, hoćemo. I to baš ovdje kod tebe kući. Jel ovo radiš sa svim igračima koji idu u Squid Game? Da, naravno, mislim, ne dobiju svi istu igru, ali ti si ovaj put dobio crveno, zeleno svetlo. Slušaj, ovo je test. I ako ga prođeš, vodim te na jako dalek put u Kinu u Squid Game. A ako odbijem? Ako odbiješ,
Gotov si, već sam ti rekao, užasno će ti se Dobro, desiti dobro, nešto. dobro, okej. Moram nekako da se izbojim iz ove situacije, pošto je Squid Game jako opasan. Dobro, ajde da igramo ovo, ali kao moraš da mi skineš ovaj glupi konopac. Dobro, nemoj ti meni da naređuješ. Ja sam ovdje Squid Game čuvar. Pa ti si meni odvezao ruke, što znači da... Što da radiš? Ja sam Squid Game čuvar. Ti si ovdje YouTuber. Dobro. Samo ćeš da me slušaš. Okej. Ajde, ustaj. Moram sad da probam, okej, evo. O, ljudi, ovaj lik je baš besan čoveče. Ne znam ni šta sam mu skrivio, možda su samo svi čuvari besni. Ceo Dida, jesi spreman? Stani iza te crne linije. Dobro, evo, spreman sam. Kako je? Slušaj me. Znaš mi dobro kako ide ova igra, ali kad ti pokažem zeleno svetlo, onda sve da se krećeš, a kad ti pokažem crveno, onda moraš da staneš u mjestu i da se ne pomeraš, inače ova puška će da odradi posao. Jesi spreman? Da. Evo ljudi, ušao sam u niski start. Spreman sam da trčim, najbrže sam trčao u svom životu. Evo, zeleno svetlo, crveno svetlo. Da vidimo, ćeš se pomeriti. Slušaj me, moraš doći do onog kauča tamo, ali nisu se dogovorili oko drugih pravila. Ja sad mogu da te zajezdam koliko god hoću, a? Da vidimo. Haha, da, ovo je tako smiješno. A možda da mu malo zagolicam nos, možda onda bude hteo da kine. Kseo, nemoj da kineš. Wow, dobro, ovaj momak je stvarno izdržljiv. Dobro, ajde da vidimo. Zeleno svetlo! Crveno svetlo, stani! Kako sam ga pozio uvatio, ljudi. Pustit ću ga ako malo da stoji. Leđa će sigurno da ga vole. Da vidimo, će ovo možda malo da mu pomogne. Kseo, znao da ima slaba leđa. Kseo, ti možeš da pričaš, znaš, samo ne smiješ da se pomeraš. A, mogu da pričam? A, zašto ovo radiš? Pa pusti me samo da idem. Naravno da neću da te pustim. Ovdje sam našao dosta raznih smicalica, sada ću malo ovdje ti stavljati na glavu. Uj, ove krpe su baš mokre. Ne! Ti je ovako malo, Kseo. Ljudi, ovo je bukvalno mučenje. Još jedna krpa. A kako su tebe zaposlili? Ti si užasan. Nisam, ja sam učitelj. O ne, ljudi. Sveća užasno smrdi. Ako zapalimo u sveću, Ne, čekaj. će ovo jako da smrdi. Da, Kseo. Šta planiraš s time? Čekaj sekund, ne prilazi mi s time. Ne, skloni se od mene, pa zapalit ćeš mi. Šta? Pa to nisi smela da radiš. Zasamario si me ponovo. Sad ćeš da vidiš, nikad nećeš stići do kauča. Evo ti, zeleno svetlo. Okej. Zeleno svetlo. Ovaj čuvar bukvalno odmah, čim kaže zeleno svetlo, odmah kaže crveno svetlo. Pa naravno, šta ti misliš kako ova igra funkcioniše? Ej, pogledaj ovo. Crveno dugme subscribe. Ljudi, svi subscribe-ujte Kseo ako želite da on preživi. Da, ljudi, molim vas svi subscribe-ujte i ostavite like da bi ja preživeo. Ovaj play button. Jo, Kseo, sad si gotov. Sad ću nešto užasno da uradim s tvojim. Ne, stani. Zaželit ćeš. Šta ćeš da uradiš s mojim play buttonom? Pa to je meni zapravo najviše dragocena stvar na celom svetu, molim te, sve samo ne to. Kseo, uzet ću onu viršlu. Ne. I razmazat ću je po celom play buttonu. Ne, dobro, šta umazat ćeš ga viršlom, pa mogu ga oprati, ne razumem. A onda ću ga posle slomiti. Ne, nemoj ga slomiti, molim te. Ja sam jako se trudio da mi stigne taj play button. Ne, Sad će bude razmazana. stani, ne, ti si stvarno monstrum, stani. Aj, Kseo, ako se ne pomeriš, mislim da ću morati da ga razbijem. Ipak ću ti da poslednju šansu. Ne, evo ga. Dodirao se kauč, nema veze što nije bilo crveno svetlo, pobedio sam. Šta? Ne, nisi pobedio. Ne možeš tako da igraš, to nije po pravilima. Ej, čekaj sekund, pa... Ja ne moram tebe da slušam! Vi se kliknite ovdje na sljedeći video i ostavite like, subscribe...